arhivirane utakmice ove protiv Zvezde, međutim ostalo je nedorečeno ono što si rekao na televiziji da imaš nešto na vrh jezika što bi rekao, pa sad pošto je pošto 3-4 dana da bi nam otkrio šta je po sredu. No, dobro pitanje i hvala ti na njemu, Veljko, zato što je to ponovo neki pokušaj pogrešne interpretacije, bio sam vrlo precizan i ovo je jedino što ću reći o toj utakmici jer je ona već prošla za nas, to tako jeste u sportu i u futbolu. Ja sam rekao vrlo precizno da mi je na vrh jezika da kažem posle tri međusobno duela koja je najbolja ekipa u Srbiji, ali da neću to da kažem zbog svojih igrača. Zato što imamo još 6 utakmica do kraja prvenstva i najmanje 2 ili možda 3 u kupu. I niko od nas nema pravo da sebe proglašava najboljim kada to nije. Mi možemo eventualno biti najbolji tek tamo kraj maja meseca u oba takmičenja. Tako da na sreću postoji video zapis, a ja se uvek trudim da budem precizan. A onda sve interpretacije, pa čak i pokušaj remećenja nečega što bi trebalo da bude za ponos. Jedna od stvari koja je retka u našem futbolu, jedan dobar kolegijalan prijateljski odnos trenera dva najveća kluba i različita kluba koji bi trebao da bude za primer da pokušava da se sruši, što neće moći, dobro poznajem Božu, a i vrlo precizan sam ja kada su izjave u pitanju i s time bi ja stavio tačku na priču o derbiju i uopšte na sve to što se pokušava da se predstavi drugačije ovih dana.